Pozdrav, u ovoj lekciji nastavljamo sa rešavanjem diferencijalnih jednačina. Potrudit ćemo se da u ovom kursu uradimo ogroman broj zadataka, da rešavajući te zadatke naučite kako da radite sa diferencijalnim jednačinama. Opet ovdje imamo jednačinu koja razdvaja promenljive. Podelit ćemo celu jednačinu sa y, a pomnožit ćemo, ajde da kažemo, sa dx da bismo dx popeli gore. I onda ćemo sa leve strane imati dy kroz y, da je jednako ovo dx penjamo gore, odnosno kažem množimo sa dx i to će biti k dx. I onda integralimo levu i desnu stranu, imat ćemo da integral od dy kroz y jednako integralu od k dx. Integral od dy kroz y je ln apsolutna vrednost od y i to je jednako, ovo k može da se izvuče ispred integrala i to će biti, pošto je to konstanta, bit će k puta integral od dx, odnosno ln od y će biti jednako k puta integral od dx je x plus neka konstanta, ajde ja ću napisati c1. Sad uzmemo i stavimo ovako sve to na e, znači imat ćemo e na ln od y da je jednako e na kx plus c1, onda se ovo poništi e i ln i ostane samo apsolutna vrednost od y da je jednako, ovo razdvojimo na dva dela, bit će prvi deo e na c1, a drugi deo će biti e na kx, odnosno y će biti jednako, pošto ovo ovdje sa desne strane je uvek pozitivno. Kad imate e na neki stepen, to je pozitivno i onda nema potreba. Pišemo ovdje apsolutnu vrednost kod y, dobit će se opšte rešenje i sa ovim, da kažem, bez apsolutne vrednosti. Sad možemo da uvedemo neku konstantu c koja će nam menjati ovo e na c1 i rešenje opšte će biti c puta e na kx. Dakle, to je opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine. Ajmo sada da uradimo sljedeću diferencijalnu jednačinu i ona razdvaja promenljive, malo je komplikovanija. Dakle, y ne prebacujemo sa leve strane, x-ove sa desne. Dakle, opet delimo sa y i aj po znacima navoda množimo sa dx. Dakle, sa leve strane ćemo imati dy kroz y, a sa desne strane ćemo imati x dx. Onda integralimo levu i desnu stranu. Integral od dy kroz y jednako je integral od x dx. Integral od dy kroz y to je ln apsolutna vrednost od y. To je jednako integral od x dx, to je x na kvadrat polovine plus neka konstanta, stavit ćemo c1. Uvijek stavljamo neko c sa nekim indeksom jer na kraju konačno opšte rešenje kad dobijemo da nam ostane slovo c. Sad opet dižemo ovako na eksponent, bit će e na ln apsolutna vrednost od y jednako e na, ajde pisat ću ovako, c1 plus x na kvadrat pola. Ovo se poništi, dobijemo apsolutna vrednost od y da je jednako e na c1 puta e na x na kvadrat polovina. Opet ovo sa desne strane, s obzirom da imamo samo e, bit će, da kažem, ne negativno, tako da nema potrebe ovdje sa leve strane pišemo apsolutne zagrade i možemo da stavimo slovo c umjesto ovog e na c1 i opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine će biti c, dakle c je ta konstanta puta e na x na kvadrat pola. Dakle, to je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.